na Međunarodnoj filozofskoj olimpijadi koja će maja ove godine biti održana u Grčkoj, Niš će imati svog predstavnika. On je učenik treće godine gimnazije Bora Stanković u Nišu, Dimitrije Golubović, i on je gost emisije 15 minuta. Dimitrije, dobar dan i dobrodošao u studio Južnih vesti. Dobar dan, hvala na pozivu. Ti si se na olimpijadu plasirao, ako sam dobro videla, osvajanjem zlatne medalje na takmičenju, na republičkom takmičenju u Požarevcu, je li tako? Da. Kakva je bila konkurencija, kakva su ti iskustva od tuda? Pa bilo je dosta takmičenja. Svake godine takmičenje iz filozofije raste i sve više škola dolazi. Ove godine bilo je nekde oko 50 takmičara, tako da jeste konkurencija bila velika, ali i moje iskustvo bilo odlično i ta takmičenja koja volim izuzetno prijaju, pogotovo to učestvovanje na njima. Kako izgleda jedno takmičenje iz filozofije? Kako je izgledalo to u Požarevcu? Kako će izgledati to u Grčkoj? Kakve to zadatke tačno dobijate? Princip je isti na oba takmičenja, jer državno takmičenje služi kao svojevrsna kvalifikacija za svetsko i piše se esej na neku filozofsku temu. Data su nam 4 citata od 4 različita filozofa. Mi biramo jedan i onda razrađujemo taj citat kroz naše znanje filozofije i pisanje eseja. I eseji se pišu na engleskom, jer se kasnije na svetskoj olimpijadi piše na drugom stranom jeziku. A koja je bila tema tvojeg eseja? Tema mog eseja je bila znanje neke činjenice drugačije od razumskog poznavanja te iste činjenice. Uh-huh. Za one koji nemaju tako obimno znanje iz filozofije kao ti, šta bi to značilo? Pa ja sam ga u svom eseju preneo na sledeći način. Znanje činjenice sam na neki način definisao kao neko naše subjektivno razumevanje sveta, neko naše poimanje sveta. A razumsko poznanje dolazi onda kada mi više činjenica sklapamo u jednu ideju. Ja sam to iskoristio filozofa engleskog Johna Locke, tako da bih mogao i kroz njegov primer da ilustrujem. On recimo ima koncept prostih i složenih ideja. I te proste ideje su recimo kada prislonimo ruku vatri i pečemo se na vatru i osetimo da je bilo toplo. A složena ideja dolazi sledećeg puta kada smo mi blizu te vatre, mi se prisetimo toga da nas je ta vatra opekla. Mi već imamo to sećanje, imamo to razumsko povezivanje uzroka i posledice i već se više tih činjenica stapa u tu jednu složenu činjenicu, to je složenu ideju. Tako da to je na neki način razlika između ta dva. Dobro, da li, pomenuo si sada neke filozofe i neke primere, da li imaš neke u filozofiji koji su ti uzori i da li si posebno naklonjen nekim pravcima ili periodima filozofskim? Posebno sam naslonjen Kantu, mnogo volim Kanta, a pored toga volim filozofiju jezika i volim recimo Wittgensteina. Oni su mi najdraži, mada naravno uvek volim da otkrivam nove vidike, volim da čitam nove stvari, jer na kraju krajeva bilo je doba kada nisam znao za Kanta i čitao Kanta, pa sam onda njega otkrio i tako i dalje traga. Kad kažeš otkrio, šta te to privlači kod Kanta? Kod Kanta mi privlače njegove ideje, njegov način, to jest način na koji čitanje njega menja onoga koga čita. I tako sam ja bio promenjen kada sam čitao Kanta, njegove ideje o našem posmatranju sveta, čime je ono uslovljeno, to njegovo odvajanje od empiričkog i svakodnevnog sveta na neki način i njegovo fokusiranje samo na um je nešto što mi se mnogo svidjelo. Ja recimo u filozofiji volim da posmatram da filozofi mogu biti ili oni sistematski filozofi ili mislioci koji nekad mogu da odu poetičku stranu recimo. Ja mnogo više volim ove sistematske filozofe i samim tim i Kanta. Kako svo to znanje iz filozofije koje evidentno posjeduješ primenjuješ u svakodnevnom životu i da li ga primenjuješ? Koliko ti znači? Primenjujem ga, da, a velikim delom nesvesno, jer ja nešto pročitam, ta ideja uđe u moj um i onda to postane deo svakodnevnice. Ja mislim da bi to cilj filozofije trebalo da bude, da se svi mi razvijamo kroz filozofiju i onda kada taj razvoj dođe, nakon nekog vremena, ako se osvrnem na daleku prošlost, možemo da vidimo tu razliku, ali živeći to, naprosto čini se kao da je od uvek bilo tako. Tako da, taj je filozofija uglavnom na nesvesnom nivou, ali na svesnom nivou je uglavnom vezan za logičko razmišljanje, za razdvajanje nekih činjenica i nekih tvrdnji i filozofija mi je mnogo u tome pomogla da kada postoji neka
rasprava o nekoj temi, ja vrlo lako mogu možda da razdvojim određene činjenice i određene uzročno-posledične veze. Kada je reč o tvom daljem obrazovanju, koji su ti planovi? Planiraš baš da se baviš filozofijom? Koji fakultet planiraš da upišeš? Planiram da upišem filozofiju. Da. Jeste to malo, da kažem, ne bih rekao čudan izbor, ali neobičan izbor, jer se uglavnom na filozofiju ne gleda blagonaklono u pogledu prilika koje pruža za dalje život. Ali za mene je to jedino logično na neki način, jer za mene je filozofija u osnovi svega. I ja, i pored ove zlatne medalje koje sam osvojio sada na državnom takmičenju, i dalje verujem da mnogo, mnogo stvari ja mogu još da naučim u filozofiji i da ono što bih mogao da naučim, da mi je to i dalje daleko. I zbog toga bih volio da studiram filozofiju. A za ono što će doći dalje, to ćemo vidjeti. Da, ali za sada su ti planovi da ostaneš u gradu, je li tako? Filozofski fakultet u Nišu, na njega misliš? Pa za sada nisam siguran, trenutno premišljam planove. Možda ću studirati negde u inostranstvu. Volio bih, naravno, da razmotrim sve svoje opcije, onda da donesem odluku, ali još nisam u potpunosti počeo da se bavim time. Dobro, vreme će pokazati šta ćeš nakon tog fakulteta raditi. Naravno, to zavisi od tebe. Ali šta bi ovako voleo? Jel bi voleo da predaješ negde filozofiju? Čime tačno da se baviš? Predavanje me od uvek zanimalo. Nisam siguran zašto. Voleo bih da se bavim pisanjem, zato što pisanje je i moj hobi na neki način, ali ga izuzetno volim. Tako da, to su dve opcije koje bih razmatrao, predavanje negde i bavljanje književnošću. Ti u gimnaziji, ako sam dobro videla, pohađaš smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Da. Jel' tako? Otkud u svemu tome filozofija i otkud uopšte ta ljubav prema filozofiji? Od kada potiče? Što se tiče računarstva i informatike, ja taj predmet izuzetno volim, to jest tu oblast znanja, da se tako izrazim, zbog te neke logike koje se u njoj nalazi, zbog potrebe za problemskim razmišljanjem. Jer kada se suočimo sa nekim problemom iz programiranja, neophodno je čak i ako isprva ne deluje moguće da ga mi razbijemo i da ga shvatimo, mi to moramo da uradimo. I meni se to mnogo sviđa kod programiranja zato što zahteva potpuno korišćenje uma i potpunu koncentraciju. I onda je to primenjivo i na filozofiju, taj princip razmišljenja, taj princip logike, iako filozofija je naravno opširnija, obimnija, može na mnogo stvari da se prostre, dok je u programiranju to algoritmika. A što se tiče interesovanja za filozofiju, mislim da to potiče od malena, od one prve detinje radoznalosti, ali ja sam imao sreću da u svojoj porodici imam majku koja je predavala filozofiju, koja je mogla da me uputi i po kući sam stalno nalazio udžbenike hrestomatije pa sam onda to mogao da otvaram, da čitam, da se obrazujem dalje. Tako da to je bilo na neki način indirektno ili direktno od moje majke spojeno sa tom radoznalošću. Da li misliš da, za razliku od tebe, tvoji vršnjaci u Nišu makar, eto, uopšte srednjoškolci, negde nisu baš naklonjeni filozofiji, nije im omiljeni predmet, čak imaju neku averziju i gledaju da samo kroz obrazovanje pretrče kroz tu filozofiju da dobiju neku prelaznu ocenu. Nije omiljena nekako među đacima. Da li ti imaš taj utisak i zbog čega misliš da je tako? Pa utisak koji ima među svojim vršnjacima je da svako od njih ima predispozicije za filozofiju, da svako od njih postavlja u svom slobodnom vremenu pitanja koje su filozofska i da pokušava da dobije odgovor na njih. Ono što mislim da je velika problematika ne samo kod predmeta, već možda ljudi u mom okruženju, to je da postoji ta manja verzija od nekog sistematskog učenja. Kada se uči filozofija kao predmet, prolazi se istorija filozofije, prolazi se mnoga filozofska učenja, neka sa kojima se slažemo, neka sa kojima se ne slažemo. A neko ko se bavi filozofijom u slobodno vreme, neko ko voli da promatra ta filozofska pitanja, više to voli da radi slobodno, koristeći samo svoj um. I uključivanje drugih misli nekako može da deluje strano ili može da deluje nerazumljivo ako su te misli odmah nerazumljive. I onda ja mislim da mnogim učenicima filozofija deluje kao nešto što je možda nametnuto, što ne razumeju u potpunosti, nešto
što nije blisko njima i njihovim mislima. Naravno, postoje profesori filozofije koji to uspevaju da približe, koji učeći nekog filozofa ili neku filozofsku školu samo probude razmišljanje u nekom i onda oni to dalje mogu slobodno da koriste. Ali ja verujem zaista da u svakom postoji ta iskra koja ih budi za filozofiju, koji ih budi da postavljaju pitanja. Samo je, ja mislim, vrlo bitno da se ta pitanja rešavaju i kroz dalje obrazovanje i kroz čitanje određenih filozofa, da ne bi smela da postoji averzija prema tome, jer to produbljuje naše znanje i našu svest na neki način. Kako je kod tebe u gimnaziji? Kako reaguju drugovi i drugarice iz odeljenja na to? Da li im je čudno što se toliko interesuješ za filozofiju ili su oduševljeni? Kakve su reakcije? Verujem da stižu i čestitke sa svih strana. Stižu, da, sa svih strana čestitke i od deci iz mog odeljenja. Njima to i nije toliko čudno, zato što ja sam recimo od prve godine od osnovne škole mnogo volao književnost i mnogo sam čitao i čitao sam i na časovima u školi. I onda književnost i filozofija mnogima deluje vrlo blisko i nije im toliko teško da povežu ta dva i tako je bilo i za neku decu iz odeljenja. Ali nedavno sam recimo imao taj slučaj da mi jedan moj drug pitao: a zašto si ti tako iznenadno počeo da se baviš filozofijom? Zašto si tako iznenadno počeo da ideš na takmičenja? Ali ja mislim da je to prosto od uvijek bilo tu, malo po malo je raslo i onda su i drugi u mom okruženju videli da to naraste i onda je takmičenje došlo samo kao nuspojava tog interesovanja. Dobro, osim filozofije, osim računarstva, informatike, koje još interesovanja imaš? Koji su ti hobi i šta radiš u slobodno vreme? Pre svega, glavni hobi mi je književnost i mnogo volim da pišem. I rekao bih da mi je to glavni hobi, jer pored tog čitanja i pisanja nema mnogo toga u mom slobodnom vremenu. Dakle, škola, filozofija, čitanje, pisanje i to biva to. Volim i da se bavim fudbalom rekreativno i ponekad odgledam neku utakmicu, jer zaista mislim da je to predivan sport, jer kada gledam fudbal vidim geometriju tu i kretanje. I je li ima tu mesta za filozofiju? Ima mnogo. Tu ima mesta za matematiku, jer matematiku mnogo volim. Ali zaista za mene je fudbal predivan, pogotovo kada neko dobro igra i kada igra brzo i kada se kreće. Ali glavni hobi mi je književnost i mnogo volim da pišem i volio bih time da se bavim, jer u tome vidim veliku slobodu, vidim veliku mogućnost i vidim veliki prostor za nešto što mogu da uradim, što mislim da nije urađeno. Da li misliš da filozofija onima koji joj se baš posvete, poput tebe, pomaže i u razvijanju nekog kritičkog razmišljanja, kritičkog promatranja okoline i tako dalje, na neki aktivizam, naročito za mlade? Naravno, filozofija, ja verujem, pomaže svima. Naravno, kao i za svaku oblast znanja, ako se neko posveti previše njoj, ako se posveti samo njoj, onda biva na neki način odstranjen od drugih stvari. A filozofija je odlična osnova svega i ja mislim da je vredna da joj se svako posveti. Jer neko će u njoj naći mir, neko će u njoj naći tu potrebu da postavlja dalje pitanja, ali svi će naći određenu logiku, određeno kritičko razmišljanje koje će se probuditi u njima, možda i nesvesno, naći će drugačiji pogled na svet i da, možda će neki od njih naći tu potrebu za aktivizam, za uključenje u društvo i tako dalje. Ali mislim da ono što je sigurno, ako neko ozbiljno počne da se bavi filozofijom, ako počne da čita i da zaista razmišlja o tome, onda će filozofija promeniti njegov život. To nema sumnje. Kako je tvoj život filozofija promenila? Promenila je pogledom na svet. Čini mi se, to drugi mogu bolje da prosude, ali meni se lično čini da sam zbog filozofije postao bolja osoba i da drugačije gledam na neke stvari, da možda mudrije postupam u nekim okolnostima. Baš zato što sam počeo neke stvari da raščlanjujem, da lakše uviđam, baš zato što sam ih ranije sreo u nekim filozofskim delima. I čini mi se da ako se neko mnogo posveti filozofiji, može da vidi koje blago se nalazi u njoj. Dimitrije, bliži se olimpijada, od 11. do 14. maja će biti održana, je li tako? Da. Jel se pripremaš, kako se pripremaš za sve to? Pripremam se isto kao što sam se pripremao za državno takmičenje.
pošto je to forma eseja, sa jedne strane pišem eseje na određene teme, a sa druge strane čitam krestomatije, udžbenike, gledam predavanja na engleskom, zato što će mi to služiti kasnije za pisanje eseja na engleskom, tako da pripreme teku na isti način kao je zadržano, što je odlično, jer onda sada pripreme za svesko su samo produžetak onih proteklih priprema, tako da se nadovezuju, to mi super dolazi. Ti znaš ili ne znaš koja će ti biti tema? Ili sam biraš? Ne znaš? Još ne znam. Na takmičenjima obično daju 3 ili 4 teme i onda učenici biraju, ali one nisu poznate do dana takmičenja. Jel se zna koliko će tamo biti takmičara? Kakva je konkurencija? Mislim da se zna, ako se ne varam, mislim da će biti oko 50-60 zemalja. I nisam siguran, znam da Srbija šalje 2 predstavnika, moguće da svaka država šalje po 2 predstavnika, ali nisam toliko upoznat sa propozicijama takmičenja. Pa... Dobro, ja ti u ime cijele redakcije Južnih vesti želim puno sreće i puno uspeha na toj olimpijadi, pa da se vratiš sa još jednom medaljom i uopšte puno uspeha u daljoj karijeri, čime god budeš odlučio da se hvala, paviš. Hvala vam. Hvala puno što si bio gost emisije 15 minuta. Hvala vama, gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.